biste verovali ako vam kažem da je ova osoba na slici koja ima 156 kilograma, znači ima 156 kilograma, ista ova ovde. Ne. Nikada, jel da? Ali jeste, Jelena Drobnjak. Jelena, hvala ti što si došla ovde i što želiš da podeliš sa nama cijelu ovu priču. Ja sam sigurna, i ti već znaš da je tako po svom Instagram profilu, da će biti vrlo inspirativna za mnoge, jer imali smo do sada priče kada neko mnogo smrša, ali se nismo toliko fokusirali na razloge prejedanja emotivnog. Tako da od Jelene Drobnjak Instagram profil i cijela sad ta filozofija upravo glasi... Emotivno prejedanje. Emotivno prejedanje i kako hrana nije emocija. Pa nije. Prosto jednostavno neophodno je da raskinemo tu vezu i taj odnos naš, tu emociju prema hrani, da dođemo do uzroka, da shvatimo, tačnije nađemo uzrok zašto se mi prejedamo. Obično su to uzroci iz naših najranijih djetinjstva, traume, kasnije neka životna iskustva koja su nas dovela do toga, iracionalna uverenja. Da. Hajmo od početka. Od kada si ti imala višak kilograma? Pa ceo život sam ja gojila, ja znam, apsolutno ceo život. Ali prosto je jednostavno da su nekako krenule te traume. Počela sam da bivam svesna svega. Mislim, ja otvoreno pričam o tome. Hvala ti, da. Da. Pa imala sam taj sindrom nevoljenog deteta iz primarne porodice, gde je muško dete favorizovano. Kasnije smrt oca je učinila, napravila onako veliku traumu u mom životu. Nakon toga sam imala agorafobiju praćenu paničnim napadima. Šta znači agorafobija za... Strah od otvorenog prostora. Znači nisi smela ni ulicom da se... Pa teško mi je bilo prosto, to su iracionalni strahovi. To je isto posljedica neke traume. I nakon toga, da, u svim tim pokušajima dijetama, došlo je do tog straha, tačnije iracionalnog straha, da se ja plašim, da ću pasti u nesvest ukoliko ne jedem slatko. Jer mi se to desilo jednom kad sam bila klinka na nekoj od dijeta i prosto to je... Tebi je to u glavi ostalo povezano. Da, apsolutno. A pritom tu je i ta navučenost na šećer, o kojoj je slabo, baš slabo bilo ko priča. A u stvari je bukvalno kao droga kad se navuče na šećer. Jeste, zato što svaka zavisnost počinje bolom i završava se bolom. Tačnije, to je one, to u stvari to čime se ja bavim, tim uzrcima emotivnog prejedanja. Jer se niko ne pita. Znači, često nam kažu jednostavno prestanite da jedete. To nama nije lako. I nije dovoljno. Ne, nije dovoljno. Neophodan je ozbiljan rad na sebi, ozbiljan. Sad ćemo svem u tome. Evo i ovde jedna od slika i tu si imala isto. Tu sam uveliko na dijeti, tu imam negde oko, pa recimo, 140-30 kilograma, tako. Tu si već smršala u odnosu na ovaj početak. Da, već sam krenula, da. E, hajde da sedemo, bit će nam lakše, može. Pa ćeš onda i nešto dobro da nam spremiš na kraju i da pokažeš primjer onoga šta sada jedeš, a i dalje je ukusno i lepo. Ovako, Jelena. Koliko si imala godina? Sad si pričala na početku koje su to traume tebe iz djetinjstva, ti si ih osvestila. Ali u kom trenutku si ti postala svesna da to nema veze samo sa tim što ti sad uzimaš i jedeš? Da tu postoji neki razlog iza toga. Znači, neću samo da odlučim da prestanem da jedem. Naravno. Jer to ne mogu tek tako, uvek se vraćaš na isto. Koliko si puta držala dijete pre te odluke? Ne znam. Ne znaš samo. Ne znam. Smršam 20-30 kilograma pa se vratim. I onda sam jednostavno postavila, tačno imala sam to jedno pitanje od psihijatra. Imala sam pitanje zašto ste odustali od sebe. I onda sam ja počela jednostavno, krenula sam od početka, od mog početka. Od tvog početka. Da. Ali koliko si tad imala godina? 36. Znači, bukvalno si ti već puno puta... 35-36. I mršalila i... Jeste. Kako je došlo do toga da kreneš uopšte kod psihologa? Jesi li shvatila da ne možeš samo time što ti neko kaže uzmi pa nemoj da jedeš? Išli smo na konsultacije, suprug i ja. Uopšte nije bila tema, ni mršavljenje. A nije bila tema? Ne. Ja sam u jednom momentu rekla kao, nije mi jasno zašto ja ne mogu da smršam, zašto krenem, zašto imam, postignem neki rezultat i zašto se vratim. Znači, negde si intuitivno osetila da tu nešto ima. Pa, vidim da nešto ima, dobar sam prijatelj, mogu svašta nekome da završim, da uradim, ali šta je to problem? Tačnije, zašto ja ne mogu da uđem, da se uhvatim u koštac sa problemom koji ja imam, a to je prosto jednostavno prekomeran broj kilograma. Šta god nam neko, niko tačnije nama ne kaže u nekom momentu, ne postoji odgovorna osoba koja će da dođe da kaže, vi to nešto ne možete da uradite. Da. Apsolutno ne postoji na ovom svetu. Jedina osoba koja to može da nama kaže smo mi. Znači, mi ograničimo jednostavno sebe, ograničimo naše mogućnosti, sposobnosti, imamo iracionalne
strahove, živimo od prethodnih loših uverenja. Pa imamo prost primer, mislim, kad ste u braku, muž i žena, žena na šta liči, šta je sebi dozvolila, ali je okej da je muž pustio stomačić i to je sve super. To nije strašno, da. Ali fokus je uvek na ženi. Na ženi. Da, i verujem da si se u ovim trenucima suočavala sa raznoraznim negativnim komentarima i da je tu bilo osoba. Da, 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 to su ti, mislim, baš jedan live na tu temu, pogledi koji bole. Nekada neko ne mora da nam nešto kaže. Osjetiš pogled, da. Prosto je jednostavno, to su one situacije kad uđete u prodavnicu i kad znate da ste osuđeni na neki izbor. Mislim, nama, ženama je garderoba veoma bitna. Bitno nam je da lepo izgledamo. Normalno, da. I sad vi ulazite, znate da ste ograničeni veličinom i onda imate te poglede, mislim, te prodavačice apsolutno, apsolutno ne znaju reakciju, našu reakciju, emotivnu reakciju. Da. U cijeloj ovoj priči neophodno je da i mi emotivno ojačamo, da prihvatimo odgovornost za to što radimo, jer obično se tu igramo ono prebacivanje krivice. Sad je meni neko kriv, zato što sam se ja ugojila. Niko nije kriv, znači krivica je negativno osjećanje zapravo, ali je neophodno da prihvatimo odgovornost, odgovornost za sve što radimo. Pa smo mi svesni kad pojedemo 200 grama čokolade, ne kažemo, eto tako, ja jedem na nervnoj bazi. Jer ta rečenica jedem na nervnoj bazi kod Srba je više nego dobrodošla. Mi nikad sa tim iracionalnim uverenjima, mi ne znamo što se nalazi s druge strane. Mi samo ustuknemo. I to je to. Stanemo i blokiramo. I osudimo sebe na propast. Da mi to nešto ne možemo. I to je to. Tako sam ja u jednom momentu, mislim, više mi je prekipilo, pa sam rekla, okej, hajde padni u nesvest. Hajde vidim šta će biti. Hajde da završimo već jednom sa tim, ali da nastavim dalje, da krenem dalje. Jer meni nije bilo okej, mislim, fizički, ja se budila sa utrnutom celom rukom kad spavam, prosto... Od težine, da. Od težine. Sva sreća, nisu me kolena bolela. Ja sam mislila da sam ja super aktivna. Da sam baš... Tek sad si shvatila u stvari koliko... Da, ja sam baš mislila da sam full aktivna kao osoba. Onda sam shvatila koliko sam zapravo bila ograničena. Koliko ti je vremena trebalo od trenutka kada si osvestila koji su tvoji razlozi neke traume, pa dok ih nisi prihvatila, savladala i tek onda krenula... Godinu dana. Godinu dana čak. Godinu dana, da. Meni je prvi cilj bio minus 56 kilograma, to što znači da je to 99, da se spustim, da budem... Ispod 100. Ispod 100. Znači neka i 99,9, ali nije trocifre. Da. To jeste onako 56, 57 kilograma, uopšte nije malo. Da. Pa to je jedna fina žena. Pa da. Lepo građena žena. Da. Da se ne lažemo. Ali sam krenula dan po dan, jer sam znala ukoliko taj model koji sam imala ranije stavim sebi ispred sebe, da ja to moram, da ja to moram za 6 meseci, ja znam da neću uspeti. I svako veče kada se završi dan, ja sam imala to nešto svoje da ja sama sebe pohvalim. I meni je to značilo, jako mi je značilo. I tako se veže nedelju dana, tako se veže 2 nedelje, mesec dana, 6 meseci. Mislim, u junu će sad biti kako sam ja 2 godine na dijeti. 2 godine već. Da, ali ja nisam to doživjela tragično. Ovo je jednostavno način ishrane koji mom telu prija, pre svega zdravstveno. Jer u cijeloj ove priče uopšte nije fokus na fizičkom izgledu. To je negde tamo što mi dobijemo kao nagradu, sad izgledamo drugačije i tako dalje. Koja nam prija, naravno. Naravno, svima prija. To je sigurno najvažnije. Naravno, ali taj moment da smo mi zdravi, jer telo je jedan zatvoren sistem koji savršeno funkcioniše, mi ga narušavamo. Tako je. Niko nas ne hrani. Mi se hranimo same. Loše ili dobro? Upravo to. Upravo, znači, da. Za sve uvijek imamo izbor. Da. I izgovor, ako ne želimo izbor. Mi se držimo izgovora najbolje moguće. Mislim, meni se žene javljaju. Veliki je sad izgovor postao, pošto ja imam dosta pratilaca na stranici. I uglavnom, moja ciljna grupa jesu žene. Sad kao, višak kože. Pa ajde, idemo da dođemo Čekaj, do toga. Čekaj da dođemo do viška ne, ali to kože, da. Ne, to je nešto zašto se mi uhvatimo. Uhvatimo, da. I držimo se toga i kao, ok, bolje ja da ostanem buca, nesrećna, nezadovoljna, da ne budem zdrava, jer nemam šta sa viškom kože. Mislim, meni je ostalo malo viška, ali nisam razmišljala. Mogu da kažem da sam imala sreće, genetski sam imala sreće, ali i to se da rešiti ako nekome smeta kasno. Upravo tako. Evo, ovde imamo neke sada slike. I hvala ti što ovako bez kompleksa prikazuješ sebe i nekada i sada. I što ali to je realnost. Znam. Ali to znači da si ti potpuno zrela u svojoj glavi, da si ustranila i kompleksi i traume i sve ostalo. Čim si u stanju sve to, pa kako ne? Evo, znači ovo nekada sa 156 kilograma i evo te sada. Dakle, stvarno je razlika više nego velika. Svaka čast, Jelena. Hvala.
E sada, došli smo upravo do trenutka kada si rekla da si promenila i način ishrane, krenula sa dijetom, pa ćemo se mi preseliti i nastaviti ovu priču u kuhinji i da ćeš nam ti dok pravimo jednu od hrane, kako se ti inače, jedan od obroka, pričati dalje. Može? Okay. A ponesi, molim ti, telefon kako bismo pokazali i tvoj Instagram profil ili stranicu, kako god, gde mogu i žene i muškarci da ti se obrate. Možemo čak i prvo to da pokažemo. Zove se Hrana nije emocija, upravo tako. Inače, ovo je vrlo zanimljivo što si ti odlučila i spojila te dve stvari, jer često se pitam zašto kod nas se ne spoje nekada nutricionista i psihologi ne naprave zajedno u tandemu tu priču, jer je to najvažnije. Da se ne bismo vraćali, da nema onog jojo efekta. Jer svako od nas, recimo, ti si sebi rekla, ja ne mogu da stavim cilj 6 meseci, ja moram iz dana u dan. Neko drugi, nekom drugom može baš treba tiše da kaže sebi, cilj mi je tada. Svako je drugačiji u svom mentalnom sklopu. Naravno. Taj put ka uspehu ne ide prvolinijski, ide ovako, idemo gore, dole, ali bitno je da se dignemo. To je ono što je najbitnije, tako da klopa nije uopšte neukusna, izbalansirana, ja ne gladujem na dijeti. Što je isto važno ljudima. Jako, jako važno. Mislim, imamo tu problem sa ženama, one su obično u drami teško, zašto ja ne večeram? Ja sam večerala u početku, sad sam na 3 obroka jer nisam gladna. Više nemaš potrebu, ali nisi krenula tako radikalno odjednom. Ne. Kad je krenula korona, onda ne znam, promenilo nam se radno vreme, ne idemo od 8 na posao, radimo 9 i zašto bi se ja pretrpavala hranom ako nisam gladna? Jer moj ritam je drugačiji. Tako je, drugačije. Mora se usklađivati, da i nije za svakog isto. Hajde da krenemo, šta je ovo slano prvo što praviš? Pa to je ručak, to je zapečeni kupus sa piletinom. Da, prvo ćemo staviti da izdinstamo kupus. Dobro. To si stavila jednu glavicu ili pola glavice? Pa tako, pola, otprilike pola. Nalijemo vodom. Da. Dobro. I ostavimo... Ja ću dodati samo još malo vode. Vode, stavi slobodno. Trebalo bi da malo kao prekrije, jel? Pa da. Ali isto što je super kod ovog načina ishrane, da je sve brzo. Pa to. To je jako, jako bitno. Ne. Jesmo, mislim, uključeno je neophodno da kuvamo. Ali sve jako, jako brzo bude gotovo. Baš jako brzo. Dobro. Jedina sad razlika u odnosu na standard i kupus, recimo, nema ovde masnoća. Ne dinsta se na ulju ništa. Možemo na kraju da dodamo kašiku 2 maslinovog ulja, mada ja to zaboravim, jer ne osjećam tu neku ogromnu razliku kada dodam ili ne dodam. Tako da nije neophodno. To je naš tradicionalni način kuvanja koji... Pa nije baš najzdraviji. Pa to, upravo, i sva navike. Apsolutno. A ovde ćemo izvestati praziluk. Evo, isto stavljaš na vodu onda? Da. Koliko tu imaš praziluka? Jedan? Pa ovdje ima pola. I isto nalijemo vodom. Dakle, samo bez ulja, bez masnoća. Ja sam levoruka, pa ću samo ostaviti. Važi. Koliko soli stavljaš i tih začina i svega? Jesi li to smanjila? Pa ja to zaboravim. Jel? Ja to zaboravim jer vremenom kada izbacimo sve te začine počinjemo da zapravo osjećamo koliko namirnica, svaka namirnica je slana, svaka namirnica je slatka. Naprimjer, meni neke ovsene kaše imaju da budu preslatke. Baš da mi budu preslatke iako nema dodatog šećera. Tako da ja stavim kalijumovu so, stavim, ima i začina koje su zamena od onih standardnih, tradicionalnih začina koje se koriste. Majčina dušica je fenomenalan začin, to sam otkrila relativno skoro i baš ga koristim. Eto vidiš. Da. Jer mi smo tu negde, držimo se toga onoga što jeste, kako naše mame rade i to je to. Što smo navikli u svoj. Jeste, i ne idemo dalje od toga. Jel, seckamo... Da, iseckat ću sad belo meso. Ja ti seckam, a ti da pokažeš Instagram, možda bolje. Može. Ajde, uzmi ti otvori. Dakle, zove se... Ja svakako s levom rukom izgledam čudno. A ne, imamo mi ovde, ne brini. Marina je naša isto. Levoruka, navikli smo. Otvori slobodno i samo prema kameri da vidimo kojoj da pokažeš. Evo, ovo je ovde, okreni. Evo, na primer. Tako. I evo, sada možete da vidite koliko ovde sve ima. Dakle, ti ovde stavljaš. Šta sve stavljaš? I hranu, i savete, šta sve... Pa ovako, ja sam tako to koncipirala. Ukoliko, na primjer, neko nema za usluge nutricioniste, ja delim, dogovor s mojom nutricionistkinjom, ja delim svoj jelovnik. Da, ako neko želi da smrša, nema sredstava, može da iskoristi jelovnik. Možda neće moći zadnjih
5 kilograma da smršali, apsolutno mogu da koriste, da se služe mojim jelovnikom. Onda obično ovim rozi kružićima su jako motivacijone poruke. Mada to mi kaže da umem onako poprilično, to su reakcije žena, da umem poprilično onako da im lupim neki šamar realnosti. Jel? Da. Jer ja vrlo, o svemu kad pričam vrlo otvoreno, nema uvijenja, nema onih mašnica, da se neko osjeća bolje, jer to suočavanje je veoma bitno, jer to nam je obično teško. Presudno u stvari, jeste, da. To nam je teško da uredimo, da pogledamo istini u oči. Tako da... Je li ima žena koja prosto se ne usude da ti pišu ispod u komentarima, nego ti onda pišu u DM? Prosto ih neka sramota, nemaju snage, hrabrosti. Pa sramota je, mislim, nešto što je zastupljeno kod nas. Nije samo u Srbiji, nego je na Balkanu. Jeste, da. Da, mi se stidimo svega. Svega. I što treba i što ne treba. Da. A uglavnom se stidimo onoga čega ne treba i obrnuto. Naravno, mislim, naravno, gde naše uspehe, na šta smo ponosne, mi to tako nekako fino zapostavimo. Tako je, da. Onda dođe do manjka samopouzdanja, onda se nađemo u tom začaranom krugu. Da mi nismo dovoljno vredne, da nismo dovoljno dobre, da ne zaslužujemo da budemo voljene, da se dokazujemo drugima, a na sebe apsolutno zaboravimo. Ja sam se tu vrlo potrudila da im ja budem kao... Da dodajemo ovde? Ne, ovde ćemo. Vrlo sam se tu potrudila da im ja budem zapravo da živ sam primer da može nešto da se uradi, da može da se promeni, samo je neophodno vreme i neophodna je naša želja i to da sprovedemo u delo. Vreme, baš je vreme. Zato sam ti pitala da li ti trebalo vremena, znači godinu dana, si ti to prvo psihološki obrađivala. Jeste. Dobro, ja sam stvarno imala, ne kažem ja da su tuđe traume, da su nešto manje od mojih, daleko od toga, ali... Stvar je doživljaja, kome kakva trauma da. Svakome je lična trauma najgora. Tako je. E, sad smo ovo stavili da se malo prokrčka i onda prelazimo, to jest prebacujemo u pleh pa ide u rernu. Da. Nakon koliko vremena? Pa samo da se izdinsa malo. Nešto kratko. Da. Tema dok se još malo prokrška, mi možemo za to vreme da ovo slatko pravimo. Samo ću ja da uključim ketler da se zagreje voda. Zagreje voda. Jer ti nisi odustala skroz ni od slatkog, jel tako? Iako si rekla u jednom trenutku dok smo samo tamo sedele, koliko je šećer u stvari zavisnost čista? Pa svaka zavisnost zapravo počinje bolom i završava se bolom i patnjom. Šećer je nešto gde imamo taj efekt šećera da smo super srećni i zadovoljni prvih 5 minuta. Kad pojedemo to nešto slatko. A onda kasnije dolazi do pada, tačnije pušta nas jednostavno, treba nam još da bi se osjećali bolje i mi tu ulazimo u taj začarani krug. Još stalo da bi održavali taj neki nivo sreće. Neophodno je da ja promenim svoje emotivne reakcije na date situacije. Upravo. To je onaj moment kad kažemo, ajde da malo pogledamo stvari sa racionalne osnove. Jer u suprotnom, deca samo reaguju emotivno. Jesi, i opet se ne završi kako treba, opet se vratimo na staro. Uvek je nama loš u celoj toj priči. Da. Uvek je nama loš. Hoćemo da prebacimo ovo u pleh pa da stavimo. Hoćemo preći na slatko. Okej. Pomešamo se zajedno, pa onda prebacujemo ili? Pa da, da bih tako. Može, evo ga. To. I da li treba da odsedimo od viška vode pre nego što prebacimo u pleh? Ili može sve zajedno tako? Može sve zajedno. Može. Samo ću dodati malo soli. Malo samo, evo ovako. Okay. Evo ga. Možda i malo bi vrak neko da ne voli. Dobro. I u pleh. I da stavimo u rernu. Evo. Ja da ti pridržim, a Može. Ti... Opa. Opa, polako samo, pazi da te ne ošurim još ovde. Da. Jesam? Da, pa ima još malo. Ima još? Pozmaglilo sam je se naoče. Bravo. A ovde sa strane to ti je... To nam je jogurt, što manji procenat mlečne masti. Da. Hvala Bogu, imamo izbor i za to. Uvek imamo izbor. Tako je. Samo treba odlučiti. Pa jest. I samo preliješ preko, u stvari. Da, prelijemo jogurtom. To. I u rernu na, kako si rekla, 180. Pa može na 180. Čekaj da ovde uzmem. Ja ću ovaj koji je gotov, a ti taj... Opa, stavi. Dakle, to je jedna od mogućnosti. Da. Kako da, recimo, za ručak dobro i lepo jedemo. A vi ćete sada i probati koji ste ovde da kažete da li je
ukusno. E, ti možeš da pređeš na slatko, hoćeš? Baš. Kao što si rekla, dakle, nisi ti skroz odustala od slatkog i sad prestala potpuno da... Pa tu sam pod tvojom kontrolom. Apsolutno. Ne jedem slatko, u smislu ne jedem čokoladu. Dobro. Ne prija mi. Više ti ne prija. Kad je prestala da ti prija? Pa, kad sam izlečila helikobakteriju. Zato što se helikobakterija onako poprilično razmnožava sa slatko. Kad unosimo slatko šećer, kao i svaka bakterija. Da. I onda prosto, ako se nisam najela, do sad ne znam kad ću. Kad ćeš? Da. Evo, pogledajte ovo, sasvim lepo. Je li prevelika porcija ili dobro? 350 grama, ide za ručak i salata, ali tu ima oko 200 i nešto, tako da to bude... Ti već znaš i... Da. A koju bi salatu sad jela uz ovo? Pa zelenu salatu zelenu. Ili paradajz. Ili paradajz, da. Dozvolite. A slatko? Šta si uzela? E sad ovako, ovo je jedan predlog za doručak. Ovsena kaša sa jabukom i džumbirom. Znači, uzmemo 6 kašika ovsenih pahuljica, prelijemo vodom. Ja ih nikad ne prokuvavam, prosto ovo mi je brža varijanta i uvek štedim vreme. Vreme, da. Apsolutno uvek. I koliko ti treba to brzo nabubri, pošto je vruća voda? Ma ne, ovo bude za 5 minuta gotovo. Tako da onda, kada imamo te reakcije žena, kao, ja ne volim da kuvam ja ovo, ja ono... Nije dovoljno dobar izgovor. Nije. Ne. A ništa nije, nego ju tražimo samo izgovor. Nije, stvarno nije. To je to, mislim, one će sad još malo da nabubre. Nabubre. Da. A šta stavljaš onda od tog zaslađivača? Samo fruktoza iz jabuke ili još nešto dodatno? Ne, ovo nam je šećer od agave. A, agave, aha. Da. Stavimo 2/3 od jedne jabuke i iscrkali smo na sitne kockice. Dobro. I inače koristiš agavin sirup? Da. Mislim, pijem kafu sa šećerom 2 godine. Mislim, od kad sam na dijeti, evo, skoro 2 godine. I meni je sasvim okej, zato što je baš isti ukus kao običan beli šećer. A jeste isti ukus? Apsolutno je isti ukus. Dobro. Da. Sad ćemo izrendati malo džumbira. Džumbira malo? Da. Da, on je inače isto poznat kao zdrava namirnica. Jeste probali? Da, meni je jako ukusno. Ja inače više volim slaniše nego slatkiše. I pošto bi ja trebala da skinem jedno 2-3 kilograma, mislim, sad pred leto, jel? Da. Kako je Jelena rekla? Pred leto, ali 2-3 kilograma. 2-3 tebi je to kao... To je okej. Da. Dobro, i sad preko ide. Da, stavimo kašičicu šećera od agave. Je tako malo gušće, bukvalo kao sirup onaj, da. I to je to. I samo pospemo cimetom. I to ti je dovoljno, recimo, kad doručkuješ, do kad te drži? 4 sata. 4 sata. Nakon toga ide voćna užina. To je obično voće, pa jabuke, maline, jogurti, jabuka. Dobro. Razne kombinacije i otprilike je gramaža oko 350 grama, toliko ja pojedem. Sa sada, sa svojih 72 kilograma, toliko ja voće pojedem. Mislim, za 5 minuta je gotovo. Jeste, stvarno je očas posla. Jeste, a divan je. I lepo miriše, kako pravimo štrudle sa jabukom i cimetom, pa to je to. Mene potiče na makaroni sa orasnim i šećerom. Može tako. Samo što ovdje umjesto kore imamo ovsene pakuljice. Da. Evo, izvolite da probate i ovaj lepi doručak. I onda kad ide ručak, nakon koliko? Opet nakon 4 sata od kraja obroka. I večere više, to si izbacila? Ja sam je izbacila jer ručak završim, tačnije krenem da ručam oko pola, između 5:15 i pola 6. Kasnije, da. Znači do 6 sam završila i to je to, nisam gladna kasnije. Ali si to tek kasnije izbacila? Da, kasnije. Jer jednostavno drugačiji mi je ritam buđenja postao, od kad je korona. I ovaj zašto bi, mislim... Prilagođavaš sebi. Ne, nisam gladna, prosto je jednostavno, zašto bi se zatrpavala hranom. Jao, Jelena, mnogo ti hvala na svemu ovome. Nisam ni svesna koliko ćeš sada dobiti novih poruka i novih prijatelja na neki način koji će želiti da se savjetuju sa tobom. Je li dobar i slatkiš? Ovo je odlično i svaka čast na iskrenosti i na sadašnjem izgledu. Hvala. Jelena Drobnjak, Instagram profil Hrana nije emocija, otvorena, iskoristite priliku kada je tako nesebično, želi sve sa vama da podeli. Hvala Jelena. Hvala. Ja i neka ti bude tih 65, mada i ovako ti je dobro.